Evo ga Vučko i ja u Gorkim plodovima. To je bilo pre 6-7 godina I to je divna jedna serija, stvarno Gagula I Maša. I divna tvoja uloga, baš posebna I lepa. Ja sam zbog ove uloge imala problem na graničnom prelazu, pošto igram neku narkomanku I onda neki graničar nije shvatio da je to serija. Toliko mi je istrakeljisao ceo auto I održao mi je predavanje o tome kako je droga štetna I tako dalje. Jedva me pustio pređem granični prelaz. Tako da je to dokaza da neki ljudi stvarno ne znaju da postoji razlika između TV-a I privatnog života.